Ne sviđa mu se kako se ta veza razvijala. Ivana Šopić je u emisiji Narod pita gostila Adama Đoganija i Jelenu Golubović. Jedna od tema koje se pokrenula je turbulentan odnos Maje Marinković i Bilala Brajlovića. Je li istina da je Maja tukla Bilala, pitala je voditeljka. Ne bih se mešao u odnos Maje i Bilala, taj odnos je prebolestan. On je meni jako drag, zaljubio se, izgubio je sebe, pokazao se loš u svemu. Nije mi se to svidelo. Ja sam bio sa njima kada je bila ona emisija, kada je Maja izašla iz emisije. Bilal i ja smo bili na Sony, ali nismo ni igrali, on je pratio Maju. On je nju ocenio, ako ne napusti emisiju, da će onda ode za Bosnu. Meni se to nije svidelo, rekao je Adam.